U ovim teškim vremenima ne bismo smeli da se odričemo kulturnih manifestacija koje inače posećuje veliki broj Nišlija, istakao je predsednik Skupštine grada Niša Mile Ilić. On je dodao da je činjenica da ima malo para, ali da je grad i u mnogo težim vremenima organizovao iste manifestacije i da se civilizacijski standardi, tradicija i istorija moraju poštovati. Mislim da sa merom i oprezno treba da prilazimo odlukama oko ovih gradskih manifestacija. One, po mom mišljenju, treba da opstanu. Naravno, moguće je da dobiju drugačiji karakter, moguće je da budu i redukovani, ali svakako sam izričito protiv da budu ukinute. Obilazeći tvrđavu i izložbu cveća, predsednik Niškog parlamenta istakao je da ovaj istorijski spomenik nikada lepše nije izgledao, da je odlično uređen i da je javno-komunalno preduzeće Gorica dobro obavilo posao. Novo rukovodstvo javno-komunalnog preduzeća Gorica je preduzelo i dodatne mere da ovaj prostor izgleda drugačije i vi ste svedoci toga da je ovde sasvim drugačija slika nego što je nekada bila. Ono što smo mi obećali pre nekoliko godina, obavešten sam da je realizovano, a i video sam da je realizovano. Tvrđava je u potpunosti osvetljena, to je bilo naše obećanje. Ovde je zaveden red. Tvrđava izgleda prekrasno, a u parternom smislu. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da je tvrđava potpuno osvetljena i tako stavljena u funkciju i za noćne aktivnosti. Ilić je dodao da ceo grad mora da vodi računa o tvrđavi i da je na gradu da obezbedi sredstva za njeno održavanje, kao i održavanje ostalih istorijskih spomenika. Predsednik Skupštine grada rekao je da će u susret usvajanju budžeta za narednu godinu predložiti da ekološki dinar, osim za održavanje međublokovskog zelenila, bude namenski iskorišćen i za održavanje svih istorijskih spomenika u gradu.